Dobro jutro, dragi moji. Evo, ja sam odlučila da napravim jednu pitu sa sirom, može da se kaže i pita gužvara, recimo. Znači, ne burek, nego baš pita sa sirom. Za to će nam biti potrebno ovako, ja imam ovaj sir, ovo je, znači, ovde u Nemačkoj kupujem ovaj slani sir. Znači, on je dosta slani, ne trebate uopšte da solite ništa pitu. Piše da je on kao za burek, ja ga koristim i za burek. Ovde imate 800 grama sira, ja ću uzeti nekih 250 grama, 300. Ovde imamo 200 ml kisele vode. Znači jedno jaje, ovo sam uzela, ako stavit ću možda jednu kašiku ovog špajze kvarka, to vam je kao krem sir. I prvi put sam sad uzela evo ove kore. Bile su na akciji, evo 39, pa ćemo videti kako će biti. Malo su deblje, koliko ja vidim, pa vidjet ćemo kako budemo ređali. I ulje po potrebi, koliko nam bude trebalo. A sad krećem sa pravljenjem. Evo, dakle, otvorila sam sir. I evo, sad ću da izvadim. Evo, moram viljuškom da ga izvadim, drugačije ni ne mogu. Jer je on tako iseckan u te svoje neke trougliće. Evo, ovako. Dakle, sir je dosta slan, baš je slan i nemojte uopšte dodavati. Ako kupujete ovaj sir ovde u turskoj radnji, nemojte dodavati uopšte sol. Dobro, to sam već rekla. I prilike. U prilike je to. E, sad tu dodajem jaje. Gnječimo i dodajemo špajze kvarka. Dakle, dodajem jednu kašiku špajze kvarka. Vi možete i jogurta dodati. Ja sad redno nemam jogurt, obično dodajem jogurta. I onda to sjedinujemo sa kiselom vodom. Dakle, sipam kiselu vodu. Da. Posle, kada dodam znači, kiselu vodu, onda onako ona lepo naraste. Nekako od te kisele vode. Kažem i od jogurta. Ili ne morate vi toliko kisele vode, možete više jogurta. Dakle, naravno, opis ovog recepta će u komentaru staviti. O, Bože, u opisu videa staviti. I sad krećemo da pravimo našu pitu. Evo, dakle, plek naoljimo. Možete uzeti i okrugli plek, sve jedno, koje god imate. Bitno da bude malo dublji, jer pita će da raste tokom pečenja od kisele vode. E, i sad stavljamo kore. Kao što vidite, ove kore su okrugle. Znači, baš su velike i ima tri ili četiri. I ja ću sad ovako da ih delim, zato što su prevelike. One su baš za burek predviđene, ali ja ću ovako da ih ređam. I onda ću da naoljim prvu. Onda stavljam još ovako jedan svoj, da napravim lepo kao dno. Gledaj. Onda samo malo savuljem. Da vam ta dole podloga bude malo deblja. I onda dodajemo sad sir. I tako sad nastavljamo dok god ne potrošim kore. Evo ga, dakle, sad stavljamo zadnji sloj ove ljufke, kako oni to zovu, jeli? Ovako. Tako. Znači, dobro, ovo je, znači,
Za onaj okrugli plek ako hoćete baš burek da pravite. Ali naravno možete i ovako ređati. Tako. E. Fino, fino, fino. Sad ćemo to da složimo ovako. Ove krajeve. Ovako. I, znači, ostalo mi je malo kisele vode. Nisam sve vode. Tako da ću ja sada malo da ovako polijem i malkice ulja. Evo, mada sam ja između svake znači dodavala ulja. Evo ovako, ovo se može nazvati neka pita gužvara. Ja sad eto da kažem pravim za doručak. A sad, kako god želite. Naša pita ide na prethodno uključenu rernu, boga mi 250 minuta, na 250 stepeni, ali već 15 minuta mi radi rerna. I sada to ubacimo da se peče. Poslije ćemo vidjeti kako je ispala naša pita. Evo dakle, naša pitica je gotova. Evo vidite kako je narasla. I ove kore su malo deblje. I ja uvek kontrolišem čačkalicu, da li je dobro pečena. Znači, ako to dole nema ništa da se hvata, jeli? To jest ja sam već probolao, samo hoću da vama pokažem. Znači svaki kolač i svaku pitu ja testiram sa čačkalicom. I sada ću da je sečem, da vidite kako izgleda. Evo dakle, sečem pitu. Pita se pekla 30 minuta. Znači između 20 i 30 minuta. Posle 20 minuta pečenja smanjite na 200 stepeni i stavite dole da se još dole dobro zapeče. Tako, još na dva. Odlično. I sada da je svadimo. I da vidimo kako je naša pita ispala. Ćemo ići s ovim. Trebalo bi da oću. Ali ja neću. Pa ću da uzmem. Dakle, naša pita je gotova, pečena i stavljam dva parčeta na tanjir. Još malo da presječem. Evo ga. Dakle, pita gužvara. Evo ga. Pokažem i u pleku. A sad malo je sunce ovdje senka, ali dobro, vidi se. Vidi se lijepo. To je to, dragi moji. Ja sad idem da probam malo pitice. I to je to, uživajte ovom lijepom danu i ovom jutru. I pravite pitu gužvaru. To je to, toliko men za danas. Pozdrav, čao!